Letnji robni zanatski stočni vašar pređen u nedelju 23. jula privukao je na Kanjiškom vašarištu veliki broj izlagača i posetilaca. Organizatori iz mesne zajednice Kanjiža i javnog preduzeća Komunalac potrudili su se da poseta vašaru bude privlačna za posetioce svih uzrasta, jer pored dobre ponude vašarske robe bilo je mogućnosti za razne užitke, a na samom ulasku na vašarištu redovno se održava preventivna akcija Crvenog krsta, pa su zainteresovani besplatno mogli da prekontrolišu nivo šećera u krvi i krvni pritisak. Koliko se ljudi odazove ovim akcijama? Na svakoj akciji otprilike 100 ljudi se odazove. To jako, jako vole, čekaju već, ujutro su već tu. Ja mislim da u Kanjiži vašar ne može da bude bez Crvenog krsta i merenja krvnog pritiska i šećera u krvi. Zahvaljujući mesnoj zajednici, to je na već godinama sarađujemo na ovom nivou i stvarno ja mislim da su građani zahvalni za to. U vašarskoj ponudi je uobičajena ponuda raznovrsne robe, rukotvorina takođe i proizvoda starih zanata. Užar Darko Varga iz Kikinde redovno dolazi na Kanjiški vašar sa svojim proizvodima. Njega i posetioce pitali smo ga za utiske sa letnjeg vašara. Kako vam se čini ovaj letnji Kanjiški vašar? Pa lepo je za sad, ima ljudi, ima dosta prijatelja, dosta poznanika. Pa evo, došli malo da ispoštujemo i eto. Evo, užarski zanat je stari, koliko je mnogo interesovanje? Pa sad je sve slabije, pošto je manje stoke, ali tako je kako je, ne može biti drugačije. Ipak još se nađe? Još preživljavamo nekako. To je težak zanat ili... Jeste, sve se radi ručno. I gde si ga ti naučio? Ja sam ga učio od par starih majstora koji su mu preneli znanje i nastavio da radim, ali slabo je. Još si mlada, ima li mlađi koji se interesuju? Nema. Ja sam najmlađi. Kako vam se čini ovaj letnji Kanjiški vašar? Fenomenalno, barem da dođemo malo kao seoski vašar. Odlično, svijemo se baš. Vi u Oromu nemate vašar? Ne, kod nas u Oromu nemamo, mogu da kažem. Mi, pa jedino ono, tako mi zovemo buču, ono što imamo, ali vašar nema. Kako vam se sada čini ovo vašarište? Pa jako je lepo, bio sam pre 5-6 godina, mislim, kad je bio još gore kod Fruže, ali ovde je, moram da kažem, jako, jako lepo. Ima dosta stvari da se vidi sa dece. Evo i moja čerka je tu. Znači, uživate na vašaru? Uživamo. Ima šta da se pogleda, da se kupi? Ima dosta stvari da se kupi. Kupit ćemo još langoš i vidjet ćemo još malo sitnice sa dece. Najmlađi posetioci vašara iskoristili su priliku da se druže sa kućnim ljubimcima. Članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva Kanjiža omogućili su im da isprobaju kako funkcioniše vatrogasno crevo, da jašu ponija, a za decu je bilo i drugih zanimacija. U organizaciji udruženja Glas predaka za posetioce je bilo zanimljivo predstavljanje jurte, viteških oklopa, streličarstva, mačevanja, bacanja sekire, takođe i svirke na drevnim muzičkim instrumentima. Kakva se svirka prikazuje iz davnina ovde? Šta se svira? To je šamanski bubanj i to su koristili za lečenje. Ja ne znam taj posobnosti, ali trudim se da naučim, da savladam. I to su naši preci koristili pre 1000 godina, ali sad u zadnje vreme su i lekari primetili da ima dobar uticaj na duševni bolesnike. Evo, koliko je bilo teško naučiti svirku na tom bubnju? Pa, u principu, mogu da kažem da svaki ima u sebi nešto slično i treba imati volju i želju. I sad, pošto mi bavimo sa, mislim, tradicijom i onda to
hoćemo da predamo mladima, onda i mi usput učimo. Karakteristika kanjiškog vašara je da u poslednje vreme nema ponude stoke ili je vrlo oskudna, ali je uvek dosta upregnutih konjskih zaprega, fijakera i ljubitelja konja, pa je bilo ugodne vožnje. Bilo je i poslastica, a za okrepljenje posetilaca vašarskim gurmanlucima i pićem potrudili su se ugostitelji.